Oduvek sam se pitao šta se događa sa konjima pošto prestanu da postižu rezultate na trkama, kada siđu sa razglednica, kada oslabe za rad i teret ili postanu teret vlasnicima koji ih gaje kao ljubimce. Mnogi veruju da je odgovor jasan i da je njihova sledeća stanica mahom smrt u klanici, ali u azilu Staro Brdo kod Lapova shvatili smo da u životu konja postoji često još jedan čin, daleko od očiju javnosti. Na stotine ovih plemenitih stvorenja koja su odigrala ključnu ulogu u ljudskoj evoluciji i omogućila nam da ukrotimo prirodu, upravo u čoveku imaju svog najsurovijeg neprijatelja. Neko možda uzme konje iz najbolje namere, međutim shvati da je to ipak preveliki zalogaj za njega ili mu jednostavno nekad ne bude loš dan ili se on nađe, krene sa nekom iole dobro finansijskom svojom situacijom, onda zaglavi u nekim problemima i konj bude taj koji ispašta na kraju. Psihologija to lepo definiše, pogotovo u slučaju konja, dosta ljudi se iživljava fizički na njima, jer verovatno nalaze neku bolesnu nasladu u tome što maltretiraju životinju 10 puta veću od sebe. Što naravno ne opravdava maltretiranje ni životinje jako manje od sebe, kamoli ovaj konja. Željko Iličić spasao je sasvim slučajno prvog konja od surove smrti pre 5 godina. Pre 2 godine zvanično je na svom posedu kraj Lapova osnovao azil, gde je s prijateljima spasao klanice, izlečio, nahranio, rehabilitovao i neretko potom udomio preko 60 konja, koje su vlasnici iskoristili, ostavili, izrabljivali i najčešće maltretirali na nezamislive načine. Danilo Mihajlović, jedan od volontera koji pokušava da zaleči njihove traume i povrati im poverenje u ljude, govori nam o do sada najtežem slučaju. Definitivno kobila koja je bila izudarana lopatama, izbodena vilom. Ona je baš pretrpela nasilje od čoveka i ona je totalno izgubila poverenje u čoveka. I uspeo si, za koliko? Pa, da kažem da sam delimično uspeo za 6-7 meseci možda koliko je bilo ovde. Svest ljudi u našoj zemlji je takva kakva jeste, da se i prema svojim porodicama ophode naopako u velikom broju slučajeva, kamoli prema životinjama koje su kupili i čije živote smatraju da ne duguju nikome. Violeta, Željko i Danilo do sada su pomogli konjima kojima su kosti bile slomljene i izlizane od samara, koji su oslepeli zbog traumatičnih iskustava i eksperimenata, bili puštani besnim psima, prebijani lancima. Ni država, ni lokalna samouprava im ne odgovaraju na zahteve za minimalnu finansijsku pomoć. Nama ne treba toliko pomoći koliko ljudi smatraju, nekada je dovoljno samo ono iza zareza ili ono što ljudi odbace iz firme, imanja ili iz institucije da opstanemo. Međutim, često ne nailazimo na dobru komunikaciju s ljudima, ne prepoznaju naše potrebe, imaju neku pogrešnu sliku o našem radu, o nama samima. Kako kažu, svrha azila nije zarada, već samoodrživost. Sami finansiraju skupe veterinarske preglede, održavanje, ishranu. Trenutno u azilu vode računa o 11 konja i 2 magarca. Jako malo ljudi prepozna vrednost ovog mesta, gde je svako dobrodošao, gde nema naplate karte na ulazu, on je zoološki vrt, gde niko neće da vam naplati kafu koju popijete s nama, gde niko od vas ništa ne traži. Jednostavno, samo dođete da provedete deo dana sa nama, da osetite deo atmosferi i da se onda sami spontano uključite ako osetite tu potrebu. Azil za konje Staro Brdo u Lapovu jedini je takav azil u Srbiji. U razvijenim evropskim zemljama, gde zakon strogo obavezuje na brigu o životinjama, ovakva mesta su najčešće pod organizacionom i finansijskom ingerencijom nadležnih državnih institucija ili odgovornih privatnih kompanija.